bez de granda. Samo na Omenu. Falela si jutro da uraniš, golubove kad slete da hraniš. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Da ima i on. Pa ja mislim. Evo ga, prvi glas, Šabo Šaulić. Praštam ti, praštam sve. Evo, publika se malo raduje. Ste vi malo zbunjeni, imate vazduha. Imate. Dobro. Volela si igra. Sve na auf peva. Volela si te, volela si. Dobro, nije pogrešno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, zvunio se, opet peva prvu strofu. Samo mene volela si lažno. Tekst, jel? Jedan glas za sada. Ja, mislim će biti više. Bre. Čim ostane bez matrice, ne može da zadrži intonaciju. Dobro, uplašio se, verovatno. Praštam ti, praštam sve. Dva glasa, Zlarica. Čekali i na kraju dobili, odnosno takmičar zaslužio, dve zvezdice koje u ovom trenutku nisu dovoljne da bi on prošao dalje. Pravila su takva da u ovim trenucima uključujemo produkcijski žiri, pa evo izvolite. Dobro. 4-2. Ovdje će biti zanimljiva diskusija. To sam siguran i daću pravo glasa prvom Šabanu Šauliću iz prostog razloga što je ovo kompozicija koju on izvodi. Ovaj momak je izvanredno počeo i sve vreme speva dobro do ovog sola gde ostaje bez muzike. Tu padne, ne znam iz kojeg razloga, ali sva tri puta. Ni mi ne znamo. I sve je dobro i sve je odlično, vrlo razgovetno, dikcija mu je fina. Nema šta, sve kako valja. Eto, jedino valjda što se tad uplaši gdje ostane sam. I onda ne može da iskontroliše da glas i svoje peve. Dobro, da čujemo Bosanca. Pa ne, što? Ovo što je rekao Šaban, tačno, ima finu boju glasa, a ostalo umorno, bezvoljno, borba, ali pada u intonaciji, za mene ne može proći. Ana? Složila bih se. Dobro. Sa prethodnicima. Isto mislim. Isto, dobro. Da. Aco? Nije ovaj dečko za Šabanovu pesmu. To sam rekao i prošli put, da malo obrate pažnju, da ne mogu baš svi da pevaju Šabanove pesme, kad baš pričamo o njegove pesme. To nije za ovu pesmu, a možda nešto drugo bolje otpevo. Bilo je falša. Onda ovo, Šaban kad peva te trilere i to lepo zvuči, ja kad čujem ovo njegovo e, to je kao da ga je neko stegao za grlo ovde, pa da ga davi kad kaže e, znate, to nije to. To nije to i Šabane, ti ćeš se složiš da to nije to, bez obzira što si glasao za njega, ne samo ti, to što pada, on ima lepo boju glasa, ali nije to baš tako jednostavno ovaj, da se baš ta pesma. Dobro. To zna Šaban mnogo bolje nego ja. Hvala, Acu, Zorice. Pa ja sam htjela da podržim predsjednika iz prostog razloga, prvo što je to njegova pesma i on najbolje može da oseti šta je on tu dao i šta je otpevao i šta može. A šta mu se sad nije desilo? Pa nije mu se desilo.
Pa šta, možda je i umoran, možda je i indisponiran, možda ga je iznervirao neko na ulazu, potpuno je nevažno. Evo ovako, dragi gledalci, za ovog kandidata da kažem. Ovaj kandidat je bio jedan od glavnih favorita Dragana Stojkovića Bosanca pre nekoliko godina kad je Bosanac bio u žiriju i mislim da ga je on najviše ishvalio. Šta se večeras desilo, zaista ne znam. Pitaću kandidata pre nego što ga vidimo. Da li je možda imao neku tezgu, da li je pevao, šta hoće da mi kaže, javno. E pa ovako, radio sam 4 dana za redom, tako da glas je bio dosta stegnut. 4 dana za redom, a znao si da nastupaš danas. Pa dobro. Pa nisam... Bio si 2 puta u takmičenju do sada. Prošli put ispao si bukvalno korak, 2 koraka do one grupe koja je trebala da završi takmičenje. Znaš kako ovo takmičenje ide. 4 dana pevaš pre ovog takmičenja. Znači, mi znamo, ono što je Aca Lukas rekao nije u pravu. Ti pevaš perfektno Šabanove pesme i to si pokazao pre nekoliko godina. Stvarno si bio... Ne majstor, bio si vele majstor. Ja ga nisam slušao pre 5 godina, znam, ali Aco, ovo znam. Što je sad pevo nije slažem dobro. Slažem se, ali mene je ovo iznerviralo. Verujte mi, ovo me je iznerviralo. Sad mi dođe da ne stisnem ovaj taster samo iz nepoštovanja prema ovom takmičenju. Pa kako možeš 4 dana da pevaš pre ovoga? Ajde objasni mi. Da bi dobio još 4 dana. Čekaj, Bosanac, molim, dođu njega da čujem. Kako možeš 4 dana da pevaš? Šta si pevo ta 4 dana? Ajde da čujem. 4 dana bile su punoletstva i svadbe. Punoletstva! Pa je li ti važnije da zaradiš 200 eura, 100 ili 50 eura na punoletstvu ili da prođeš ovo kolo koje ti donosi 5 puta, 10 puta veći rating? Ajde da te čujem, Marko. Pa bitno mi je ovo, ali nikako nisam mogao nekakvu zamenu, niti bilo šta. Ma kakvu zamenu, čoveče, ti si u takmičenju? Ma da, ja ne mogu da shvatim neke kandidate da li je ovo normalno. Sad te gleda 4 miliona ljudi, ako, 5 miliona ljudi. Ako ga budeš pustio, ja ću glasati za svakog kandidata koji bude promukao. Nemoj da me ucenjuješ, Aco. E, da znaš. Pa znam, ali ovo je ucenjivanje. Pa jest. Slažemo se sad. Ako ga budeš pustio, baš zato što je došao skoro do finala prošli put, kogod bude čuo da je umoran, da je promukao, ja ću glasati za njega. Slažemo se s tobom. E. Ako smo ozbiljni ovdje, ako radimo ozbiljno... Dobro, jednu stvar želim da kažem. Po propozicijama, novim, Gram produkcija ima pravo da vrati nekoliko kandidata, ne u baražu, nego po svom nahođenju. Kad se završe sve ove grupe, za koje smatramo da su bili, evo, najbolji u ovom takmičenju, a nisu prošli. Jer mi ih sve imamo lepo, znači, na snimku, pregledamo i tako dalje. Ali ovo stvarno je nepoštovanje i ja kažem sada, nećemo ga pustiti. A bio mi je glavni favorit i stavili smo ga pod brojem 1. Dignite zavis. Zvezde Granda. Samo na Obenu.